E ciao, drugari! Dobrodošli u novu epizodu Toka Boka! Danas snimam novu epizodu o Toka Boki, tako da priča može da počne! Deco, danas idemo na baba Radino venčanje, tako da evo su pokloni za nju. Znači imamo jedan, dva, imamo pet poklona, tako da izbrala sam sebi ipak. Mi smo se presvukli isto. Mislim, treba da se presvučemo za venčanje i to. Tako da, da. Presvukli smo se i možemo da krenemo. Tako da, ajmo. Okej. Okay. A vi ste obukle isto. Da, mama. Evo ga, Milan je konačno promenio svoju frizuru. Da možemo da ga razlikujemo. Jer sam nisam mogla ni ja da ga razlikujem, drugari. Jeste bio sladak onako, ali ne znam, sladak je i ovako. Ok, mama opet je uzela lakše. Pa, ja li neću da se mešam, iskreno. Pa dobro, ne, ljubit ću ste i ja. Jel ti hoćeš sa mnom seko? Da. Oh, nije fair. E pa moraš da nosiš plave poklone. Pronađi uljeza, evo ga. Ajde, ne svađajte se. Uvijek se svađate. Oh, bože, nema veze. Idemo. Ajde. Stigli smo. Idemo. Ju, vi ste već sve zauzeli. Aha, Hinko. Ajde, lasite ovdje da sednu oni. A ti treba, ajde sedajte i vi ovdje. Ne mogu oni gore. Evo, ti ne. Ti ćeš da vodiš govor. Koji govor, crna baba žaba? Pa ja sam ti spremila, evo ti ovaj listić. Bože me sačuvaj. Pa niste trebali da se sklonite gore. Ma daj pre, tu neki sedu deca. Sednu deca, već ne znam kako da pričam. Ju, Milane, ti si promenio kostu. Pa da, da me možeš razlikovati. E, to mi baš trebalo da promeniš kostu, nisam te razlikovala. Da mogla. Evo ti, baba, rado pokloni. Wow, hvala, samo od vas dobila poklone. Niko mi drugi nije kupio. Super. Ajde, dragi, da vas vamo, šutari. Ustaj, bre. A da ću ja, baba žaba? Pa rekla sam ti da ti vodiš govor. Moraš mi to uraditi, da vodiš govor. Dobro, ajde, da vidim. Što si ti napisala ovdje, ti nisi normalna. Pa šta da ti radim? Počinje govor, svi tišina! Moja curica, kraljica. Ja ću i poklon. Ja sam se izadila iz kontinjera, ali ne vezi. Ajde, tišina, tišina, govor! Jao, i šta si ti uradila? Ima negdje mikrofon. Nema. Mikrofon. Gdje je mikrofon? Koji mikrofon? Mikrofon. Aaa! Ja cijeli život pričala mikrofon. Joj, ti nisi normalno. Ne treba mi mikrofon. Dobro, ajde. Jedva sam pristala i ovako. Ajde, puniš 40 godina, šta te sramota? Joj, čutu. Ajde, dobro. Mene nije sramota s 50 da vodim govor, a tebi ćete 30. Ajde, čuti tu. Ajde, ajde više. Rekla si da svi čuta, a ti pričaš, Elina. Pa čuti. Dobro, dobro. Ja ovdje ti nisi normalno što si napisala. Dobro, došli na moj 50. Bože, ti napisala 50. Evo, paravila sam. Dobro. Dobrodošli na moj 40... Pa ne punim 40 godina. Pa koliko puniš? 45. Ok. Dobrodošli na moj 45. rođendan! Woo! Derite se svi! Jao, što si uradila prije?
prvim 45 godina bit će prava žurka. Šta ti pričaš umjesto mene? Izvini. Biće prava žurka. Lepo se zabavite i... Šta piše, Hulti, kako si ti upisala? Ups, i prušte podlaku sebi. Nijedno slovo nisi napisala, sve si promašila. Dobra, idemo već. I pružite podršku sebi. Nadam se da će vam se svidjeti moj 45. rođendan. Da ili ne, ti nisi normalna baba žaba. Da! Ok, kraj, ok, kraj, ok, nikad. Što sam ovo pristala da radim? Ok, idem ja da poručim sebi. Dobar dan, mogu... Što su mi ti poznat nešto? Nešto mi je ovaj tu poznat. Aj ti malo po licu. Mene prvi put vidiš. Ma i po glasu. Mene prvi put vidiš. Mada to nisi ti, deda Dobrica. Ja ne znam nikakvog deda Dobricu. Sipaj mi prvo čaša soka. Izvoli, draga. Aha, ti si deda Dobrica. Ti si deda Dobrica. Evo ti, deda Dobrica. Deda Dobrica. Draga, molim te, primi ovaj poklon za tvoj rođendan. E pa sad je papa radi rođendan, to možeš da daš njoj, a ja to nikad ne bi uzela. Ma ne pada mi na pamet onoj karakondoli da dam. Šta si to rekao za moju sestru? Te karakondula. Ti si karakondula. Evo ti, da ti bacim. Ne, sestro, hoću poklon, barem jedan poklon da imam. Imaš dovoljno poklona, kupit ću ti s mojom karticom što sam dobila za moj rođendan. Samo baci taj poklon smrdljivi iz kontejnera, 5 puta izvadi iz kontejnera. I kako te nije sramota? Molim te. Jauj. Moram ja da idem. Ostavi me, ja znam da ti ovdje ne radiš. Vrati čoveku ovo. Što si mu... Ti čovek. Gdje je? Gdje je on? Evo ga. Vrati mu ovo što si mu uzeo. Znači ne može. Neću. I tamo šuntavi. Ne. Ne plašim te se, vidim više kad sam vidjela da se onaj mali dečak ne plaši. Više ti se ne plašim ni ja. Što se ovo dešava? Gdje je Živka da reši stvar? Ona zna s njim. Evo me kasni na rođendan. Već bio govor, a samo ga reši. Opet ti. Sad ću da viš. Hanja! Vrati moja baba žabica. Ja žaba? Pa tako se zoveš. Ali ne smiješ da mi zoveš žabica. Dobro, baba žaba. Ma idi odavde, ne trebaš nam. Ne! Zaključen. E tako, sve sam rešila, majko. Bože mi se čuj. Sok. Ajde, ja ću ovdje da radim. Tako, opet je došao, ne veruj. Znači, ne veruj. Ok. Ajde, da ludujemo. Ajde, noć je. Kao je pala noć. Ajde, noć je pali ovo, baba Rado. Šta si glupa? Pogledaj sad kako je bolje. Čekaj da aktiviram se rođena. Ne tako. Ne. Ne. Nikako? Ne. I, novu godinu. Tako. Ajde ja napustim jednu pesmu. Dobro, ajde. Ne, ajde tvoje rođendan. Dobro. Evo moja pesma što sam slušala kad sam imala 5 godina, a ti 10. Ajde da ludujemo. Šti, normalna. To sad nije postojalo. Dobro, nemamo uzije svakako. Ajde, pusti.
ćemo i tako. Hajde da ludujemo ove noći, hajde zaljubi se u moje oči. Moje su oči kao čokolada, to mi se dopada. Hajde da ludujemo ove noći, hajde zaljubi se u moje oči. Moje su oči kao čokolada, to mi se dopada. Pusti još jednom. Dobro. Hajde da ludujemo ove noći, hajde zaljubi se u moje oči. Moje su, tvoje su oči kao čokolada, to mi se dopada. E, dosta sada, ide jedna po jedna. Dobro. Jedna po jedna, kockica leda, u čaši nestaće kodeća sa tela. Ti si dilema, ima te nema, ja sam noćas tvoja cela, bez problema. Otvaraj me. Uspio sam. E, još 5 minuta rođendana. I ja ću da ih upropastim. Tako. Uzet ću moju babažaricu. Još 5 minuta rođendana sam iznajmila. Pa što je normalna? Ne znam. Još 5 minuta rođendana sam. Nema veze. Pomoć. Dođi, dođi, dođi. Vlak! A, mama, mama! To je koja crna mama? Čerko! Molim! Opet ti! Pusti mi! Ne mogu da izaći. A sad svi idemo kući. Ne možemo niko da izaći. Ajde, idemo kući, pošto je kraj, pošto imamo još samo još bukvalno 2 minuta da se spremimo, dok da dam, krećemo, sad ja njih, pošto sam ja poštena, to. Ajde, idemo, dok da dam, baba žaba, gdje si, baba žaba, šta se ovo desilo? Opet je samo duje to priča, opet je došao ovaj njen deda Dobrica i ne može ga da je izvadim. Pa kako ćemo i mi ona da izađemo? Pa to ti pričam, ženo. Pa dobro, izljubili smo se dovoljno. Idem ja sad da skočim. Ma nećeš ti da skočiš dok te ja ne uvatim. Hajda! I nisam te uvatila. Ne verujem. Nema veze. Ajde, mama. Nema veze. O bože, gospode. Treba već kući. Pošto je baba Rada iznajmila za vreme. Da. Okej. Mi smo spremni, ali mi ćemo vas da čekamo, da odamo svi. E, da, baba žaba, htjela sam da te pitam, hoćemo u tvojoj kući rođendan video. Pa može, sinko, pošto nije rođendan. Okej. Okay. Znači, drugari, mi se odjavljujemo, to jest ne. Kod baba žabe ćete da odjavite video, opet. A, nema veze, tako da. Ajde da krenemo. Što je čirku. Dobro. Jedanko, nemoš tako samo njoj da ubacuješ. Dobro. Mi idemo, baba žaba. Ćao. Bilo nam je divno na tom rođendanu, baba Rado. Hvala. Kad ne znam. Hvala. A ne znaš ni da pripremiš. Pa dobro, ja sam ipak matora. A ja 50 godina, a ti 45. Ja ti priredim pravu zabavu, a ti ništa. 5 godina si mlađa. Nema vesi. Pa dobro što da radim. Ajde. Idemo. Ajde. Okej, stigli smo. A gdje su pokloni, dede Ranko?
Pa sam ti rekla da poneseš. Ups. I rekla sam ti da se presvučeš. Nisam završila riječ, ali nema veze. To je rečenicu, valjda. Okej, ali sada idi tamo niz platinu da te šutnem da si se vratila za 3 sekunde. Hajja! Au! U, baš sam pao na ovo. Hvala ti, baba žaba, što si me tu baš bacila. Da te čekam da si došla tu dok sam trepnula. Trepnula sam! Izvini, ali ne mogu tako brzo. Evo, tamo da ti se osvoj mjesto. Drugari, idemo da vidimo da li se Dedranko snalazi. Siko sam. Uzeću ove poklone, pa ću da dam baba žabi. Ha, ha, ha. Okej. Okay. Tiraš poklone! Silađio! Ju! Jups! Daj da uzim poklone i da idem. Idem ja. Zaključao sam. Daj da uzim poklone. Ne on protiv mene. Pa kako sam ja glup. Idem da se bacim. Pa ne tu, ne tu. Ne. Na najgore mesto. Nema mesto. Idem ja. Evo me baba žaba. Taranko, 50.000 puta sam trepnula i ti još nisi došao. Pa dobro, bio onaj tvoj bivši dedopica pa je uzeo poklone. I krenuo sam da se rvam, pa je on pao od smeha i onda sam uzeo poklone i pobegao. Dobro, si se ti snašao, Taranko, mogu ti reći. Ostavite poklone tu pa da odjavimo video. Dobro. I tako. Čekaj. Čekaj. Joj, Dedaranko. Ti nisi normalan. Šta mi fali? Pa vidi kako si mi tu uradio. Hoću sve čestitke da mi bude na padu. Aj samo da odjavim video. I drugari, ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte i subscribeujte ga. Tako da, čao, volim vas. Čao.